Alo, šta ima, Dobra niste večer, kuste, dobro dobra veče, večer. dragi ljudi. Evo, u goste nam je došao specijalno za vas, gospodin Jura Stublić iz Zagreba. Gospodine Poštovanje, dobra Stubliću, večer. dobrodošli. Drago mi je da ste došli. Kako ste putovali? Dobro. Sve prošlo okej? Sve je Okay. okej. Srce ostalo na cesti. Okay. Da, ostalo na Onda cesti. idemo, srce na cesti, samo za vas i za nas. Vozio sam prema gradu 120 na sat. Nisam bio pijan i napušen.